Matere, jesi profil ili nisi profil? Ne, brate, ajde. Da mi neka životinja gamižu ako mogu. Nole, pre svega čestitke na pobedi. Meč na mišiće, dobijen. Naravno, dobro je krenulo. Proći ćemo kroz meč, ali zanima me još jedna stvar. Ti na 4-2, recimo u taj brejku, pronađeš onu backhand dijagonalu passing. Turbulentno je u glavi, pa onda u trećem setu brejk, pa on vrati, pa ti ponovo. Kako nađeš mir u tim trenucima? Pa, ne znam da li sam ga imao uopšte ovaj večeras. Ali velika borba na svakom frontu i u svakom smislu. Već u prvom gemu sam video da je veoma oštar, da je napravio veoma jasan plan kako da me pobedi večera sa svojim trenerom, sa svojim timom. I to se videlo. Bio je veoma brz, veoma agresivan od početka. Prvih nekoliko gema je returnirao moje prve servise kao da su drugi. Tako da video sam da će biti duga noć ako želim da odnesem pobedu, što je i bio slučaj preko 3 sata igre. Dosta je to i nekih frustracija i naravno emocije su išle gore dole kao i sam nastup. Ali to me ne iznenađuje u tim duelima sa njim. Svaki meč je bukvalno bio maraton, tako da znao sam da će biti teško, ali ovoliko teško nisam baš mislio, iako naravno imam puno poštovanje za njega. Zaista mislim da je odigrao na jako visokom nivou, natero me da da igram dobru odbranu i napadao je druge servise moje. Ja sam napravio neke duple greške u nekim momentima kada mi to nije bilo potrebno, ali to je njegova zasluga jer je konstantno vršio taj pritisak, bio veoma agresivan, što je naravno bio deo sigurno taktike. Sledeći još jedan mladi, isto agresivni igrač koji je u jako dobroj formi, Sinner. Pa da, mislim u izvrsnoj formi, naravno domaćin, ovde ima puno podršku publike, znam šta će me očekivati, šta me očekuje zapravo za 2 dana. Nadam se da ću imati dobar odmor, dobar oporavak, jer to mi je sad preko potrebno. Bila je duga sezona, bila je dug meč danas. Ostvaren je taj cilj završetka sezone, da osvojim 1 od 2 turnira Paris-Torino i da završim godinu kao broj 1. Tako da Paris titula mi je mnogo pomogla u tome rezultatski, da mi samo fali jedan meč. To sam ostvario, sve ostalo je bonus. Nole, hvala ti, puno sreće. Logičko, a? Tako je, kako si znao? Nema pa. Vidim kad čim si mi se to uozbiljio, znam koliko je sat. Zmo, dobrodošao. Hvala, brate moj. Najavili smo te onako malo čudno. Kako? Realno... Smo vređali nešto? Da, naravno. I čak smo hteli da te oplakujemo sa Koletom zajedno.
da se nisi pojavio. Sam, očekivao sam neki telefonski poziv u Bunilu da se javim, onako, pošto sam, već sam se javljao go, jel da? Tako sam očekivao da će biti neka slična priča i ove godine. Ne, hteli smo, kažem, pokojni Ozmo i da tako završimo, stavimo tačku. Da, pa da Vesna i Mina dođu ovde. Neko si vaskrsnuo, jel? Došao si. E, nekako sam vaskrsio. Bilo je čupavo par dana, ali sad sam dobar, ne morate da brinete. Iako moram reći da su me svi stidljivo zagrlili. A ko je brinuo, brate? Stidljivo zagrlili, ono kao, si okej, treba maska, okej sam. Pod hemomicinom kidam i to je to. Sad smo gledali Noleta, evo umetnika ovde, pogledaj kako stvara čovjek. Molim te, pogledaj kako stvara. Kreativac. Bitli. Koliko giga slike si napravio za 4 minuta? Majstor. 10 giga, majstor. I sigurno 5-6 giga videa. Majstor svog zanata. I išli smo live, u isto vreme maltene. Svi smo snimali za Instagram. Volim kada ovako pokidamo na svim platformama. Sad treba da ubiramo kodovi. To volim. Dominacija. E, ništa, dobrodošao, to sam htio samo da usnimim, da si tu, da ne bude samo hologramski nakon, nego da, dobro, tu je. Sve u redu. Ajde. Vidimo se posle. I gasi muzika. Ali ovo je sve jedna velika žurka. Kakav si vloger postao samo, nikad ne zna čovjek ko će se neći. Čekaj, ne, sad to moraš da kažeš javno, kao što ti nas hvataš. Ne, ova ti je kamera. Ja misliš da je u redu da me sada slijediš? Da, rekao sam da danas nisam ništa uradio za vlog. Malo sam... Ko prizna, pola mu se doda. Malo sam umoran. Pa ne, pa svaki meč mi traje, brate, 3 sata, ne mogu. A sad sam imao i pre sam imao ovo uključenje. Kako je ispalo sa malakom? Super, jel? Jako dobro, da. Top, lepo baš. Ali ste se, Boga mi, raspričali samo tako, jer nije se znalo kada kreće. Oni su stvari... Traje studiju sat vremena. Pa i više. Pa da. I više, ovo što je. E, ništa, ovo je gužva za zverama. Dobio je opera za ludilo posle preokreta, fenomenalan meč. Evo ga, ovde je prepoznati čovjek na igru svjetski, tu su TV ekipe. Biško, da li si mislio, da će Zverev da preokrene? Ovo je mali zna da radi, znaš? Pa vidio sam. Kako znaš da uraš? Uraš, nije uraš. Pa, sinke. Da pokažemo, uraš, Miloš, dobro te pažnju, pošto ćete sad vi ovo gledati kada već to bude pušteno, ali ko nije video, neka ode da pogleda. Bez muzike. Ko nije video, neko ode da pogleda. Vidite, pogleda. Šta se pita, izvini? Da li si misli da će preokrenet Zverev? Pa, pazi, u prvom setu ga je Alcaraz dobio za ugodne jedne lopte na 3-2. U taj breku. Znači, samo to je bilo, inače, ništa specijalno, mnogo je grešio Alcaraz. Ništa nije bolji tenis od onoga što je pokazivao i u Šangaju i u Parizu. Možda je stalje malo bolje. Ali ni Zverev nije bio spektakularan, znaš, tako da prosto servis je rešio. Zverev je pogodio skoro 78% prvi servis, tako da mislim da je to bio ključ. Usto se kad je pao, mislio da je otišao zlob, nimo ništa, u principu mi ništa, ali se baš uplašio u trenutku. I ja sam se isto, iako je neće valja, stalno mi je popojevo da dva puta nazva. Si gledao na izbor na isti način, pa jesam, da. Meni je baš ono pakao. Ali nije bilo strašno sada je samo protezo. Nije bilo strašno, pa nije bilo... Ostalo mnogo ovako. E, da se baviš malo sportom i tako dalje, znao bi kad bi se padao i naš i to. Polako. Noći se kako je ovo namješta kost. Tako da, to. Meni je čupao onaj game bio kad imam 40-0, već break u trećem. Kad je došao do Džusa, pa imam pa preklopu. Još jedno preklop imamo posle toga. Kako ovako nam ljudi ulaze u... Zoveš je ovako. Imam traumu. Ali pazi, sad je Alcaraz imao preklop tu da izjednače traži setu na 5-5 i ovaj pogodio Asa tada.
da. Tako da ništa, ajde uvatit ću ja sa telefon malo, pa ću ja malo da slikam i da imamo za Vogić, da se Bogdana razilaze. Sve smo se dogovorili. Sasha, congratulations, well done. Huge victory, tough match. Your thoughts on it, and tell us, you need to tell us something about your ankle, please. No, I mean, I didn't twist it. I just kind of slipped and probably pinched my capsule, pinched my Achilles heel a little bit. So it was kind of like a nerve pain for a few minutes there, but there was no damage. I knew it straight away. I could move my ankle. I know what an ankle injury really feels like, so I know it's nothing like that. So yeah, I'm just happy with the win, obviously, beating Carlos in my first match back here in Turin is great. What about the match? Yeah, I think it was a good match. I think I played really good. The only thing I didn't do good is probably return. But everything else I can be happy with. And I think beating Carlos, you can never play bad. Sasha, thank you and good luck. Bye. Goj dobio jedno pitanje. Hrabri Goj je dobio jedno pitanje, ali pitao je dva. Ne, ja sam mu prvo ubacio dva, ali sam ga vratio na ono što mi ne odgovori. Ali on inače štur sa odgovori, znaš, tako da, ajde, nešto smo izvukli. Bravo. Drugari, jako mi je drago što sam na kraju došao. Bolestan si i dalje, piješ čaj. To sta nekarakteristično za mene, priznaći. Si mu uzeo... da te ljudi prepoznaju. Jesi mu uzeo masku? Ja sam, ako da ne. Što ne nosiš masku? Ma nije. Jeli? Dobro. Žena, da. Trebali smo onaj sir da uzemo, brate. Ne znam. Ja naručio, pa vi... Ja bi se samo cira najao, meni ne treba pizza onda uopšte. Pa, onda smo se zajedno. Možda smo se zajedno. Dobro, gde smo stali? Drago ti što si došao, dalje. Kod maske, dalje. Ajde, završi vlog, ajde, završi vlog, ajde. Sutra kreće ono pravo i reči kad smo došao. Šta mi? Siromaška? Blješki svet. Centralni događaj danas u Turinu bio je meč Carlosa Alcaraza i Aleksandra Zvereva. Prvi put od marca 2021. godine Španac je izgubio 3 meča u nizu. Nemac je bio bolji sa 2-1, po setovima 6-7 u tiebreaku, 3-7, 6-3 i 6-4. Zvereva su mnogi procenjivali u startu ovog turnira, zaboravivši da je to čovjek koji je 2 puta osvojio ATP finale i kada igra ovako kako igra danas, ozbiljan je kandidat za najviše domete i za titule. Servirao je 77% prvog servisa. Jebi se, bre, viš koji ću. Dobro, sam se prijatelj. Matri, si profil, nisi profil? Ne, brate, ajde. Da mi neka životinja gamižu ako mogu. Lego na ranac, sutra kad bude imao problem sa ovim FBI-em, brate, pitaću te. Da zapiša ono, brate, mikrofon. Ovo je test izdržljivosti i svega. Ako ovo izguraš, ti si pravi, odi prsu na prvom koraku, tako da. Ode, ne. Nema. Ajde, sam budijak. Dečko, baci cigare. Može. Centralni događaj danas u Torinu bio je meč između Aleksandra Zvereva i Carlosa Alcaraza. Prvi put od marta 2021. godine Alcaraz je izgubio 3 meča u nizu. Zverev je bio bolji sa 2-1 u setovima. Ovo je ovaj trening teren u okviru dvorane. Ovdje se sad ulazi, tamo vidite 202, kec 101, 122, odnosno gornji donji nivo zapravo, pa se tu račva. Na niži više terasu, gore su ovi restorani, prilično onako luksuzni, kako se to sad zove, fine dining, to je ta varijanta. I Nole malo menjao danas, hteo da ide tamo onaj klub pored, mislim da gledalci znaju Nole za trening, pa je onda došao ovde, pa se predomislio, otišao tamo, u svakom slučaju, onako bilo je tu malo organizacijalnih nekih korica. Upravo je rekao da se u Zverevu stvori zver.
ali dobro, nije mnogo pogrešio. Realno odigra čovjek carski. Nego šta ti misliš o ovome što se s Alcarazom dešava? A šta, ja mislim da on nije potpuno spreman i dalje, ja mislim da to sa levim stopalom veći problem nego što, to je s desnim, veći nego što se priča. Španske kolege su nam onako off record, što se kaže, slagale neke face kao, pa kao, foot, ovo ono, a čini mi se da oni dobro znaju, tako da povreda nije takva da ne može da igra, ali dovoljno velika da ga ozbiljno smeta ona niggling injury, što vole da kažu. Što ti prosto odvlači koncentraciju i tako dalje, i mislim da je to osnovni razlog. Realno te povrede čemu ti ja pričamo, pogotovo ti naravno već godinu dana, da će to da mu bude najveći problem. Dečko nije zdrav već tako dugo, izgubi samopouzdanje, mislim da je to to. I ovde mislim da treba da završavamo polako današnji dan. Mislim valjda sve snimamo. Iskoristi maks ponudu za najbolju cenu i opremu u segmentu. Isporuka odmah.